Znam, domaćine. Dobar dan. Ja sam Ivica. Jasno za vas da ste interesantni, zabavni, da ovaj, radite neke kreativne stvari preko Zlatimira, pa da. Ste došli kod vas, eto da... Pa, jeste, bavim se svim i svačim, ajde, tako da, osnivalac sam neke jedinstvene ideologije koju sam krstio bio religija, jer, eto tako, video sam da ljudi se svađaju zbog nekih bogova, svaki ima svog boga, traže nekog boga i onda ja sam došao ja do nekih određenih zaključaka, možda sam 2-3 decenije utrošio na to i imam neke čvrsto oformljene svoje stavove, imam i neke oštampane knjige i sajt na internetu, tako i uglavnom sam time okupiran. Znači, bavim se i lekovitim biljem, bavio sam se i jogom i tako, bio sam pripadnik raznih verskih zajednica. Sad ćemo da vidimo to sve. Da. Idemo ono to. Svega ima, tako da. I bugarska, i rumunska literatura, i fotografije, da. Svega i svačega, tako da ja ne mogu dugo da sedim i kad ležim ne mogu da ne mislim ništa. Nego padne mi nešto na um, ja ostanem ili pogledam u neku knjigu ili sa nečim se tako tu zanimam, noću, danju, u svako doba. Nekako volim da sam stalno nečim okupiran, apsorbovan. Vi se bavite i fotografijom? Fotografisam, da, tako da, svačim. Da, vidimo ovde zanimljive fotografije i ovo nešto. Da. Da sam da vezmu malo da sredo ovo. A šta ste u stvari po struci? Šta ste završili? Po struci ja sam radio kao poljoprivredni tehničar, sada sam u penziji i dosta sam se bavio i fotografisanjem, ali poljoprivredni tehničar. Završao sam poljoprivrednu školu i radio sam zadnji put, sam u Sumrakovcu radio, tako da... Evo i karte, recimo ja to vas znam, Rumuniju, Bugarsku, to proučavam, pratim i u kontaktu sam i sa njima. Svašta recimo pratim tako zvaničnu bugarsku medicinu, više nezvaničnu. A šta vas je navelo prvi put da istražujete Bibliju i religije? Pa, interesantno je to, ja se dosta bavim i astrologijom. Za mene je astrologija jedna prava pravcata nauka. Možete da sedite. Pa mogli smo svi da sednemo, mislim da... Možete i ovo! Sedite vi pa ćemo. Znate šta? Mogu da skinem da donesem jedno vrlo veliko platno, jedan, eto, kao što ono malo preslikano, ilustracija. Čovek kakav jeste, kao pozadnjena. To je lepo i u boji, mislim, mnogo je bolje nego ovaj prazan zid. Ovo je prirodno to, ambijent. Kako god hoćete, ali ovo, gde je to? A eto i ovde na kraju, ovaj sad, ja sam ga sredio. Jeste, to je sunce i to je u stvari ovaj biološki ritam kod čoveka, tako da ovde... iz dva u dva sata, kako su koji organi aktivni i kako protiče ta životna energija. Tako da, čas su jedni u minimumu, čas drugi u minimumu i u maksimumu. Tako da, u vezi sa tim su i oboljenje i mnogo što se događa. Tako da, zato sam ga išparto to i napravio. Inače, imam tamo u jednoj drugoj sobi puno tako ilustracija i... Posjećamo to da snimimo. Možemo to. Kako ste prvo, znači, šta ste vi prvo počeli da izučavate astrologiju? Pa, ja sam, samo da ja vrata zatvorim jer mački. A ja sam, tako od malena bio, kako su bar primetbu imali svi, i moji roditelji i ostali, da vrlo bistro, pametno, dete zainteresovano, za sve i sva, tako da bavio sam se dosta i muziciranjem, sviranjem na frulu, šta bi nešto drugo, pošto sam odrastao za ovcama i dosta dobro i sviran, tako, zanimalo me jedno vreme to. Pa posle, skoro sve ono što sam čuo, tako što sam upoznao, interesovalo me i proučavao sam i to sa dosta uspeha. I dan danas, ja ne znam, čini mi se da ne postoji ona profesija ili onaj posao koji bi me interesovao, za koji bi se uhvatio, a ne bi mogao da ga naučim i to onako pošteno da ga savladam. I desilo se da negde, valjda kad sam imao oko 12-13 godina, moj otac je radio
tu su kamen pored puta i onda se upoznao nenamerno sa nekim adventistom. A njima je puna glava Biblije, tako i hrišćanstva. Oni su montirani na svoj način, kao svaki pripadnik neke verske zajednice. I onda onaj šta će drugo da radi, počeo da ubeđuje mog oca da čita, da čita Bibliju. Da će... Tata nije ni čuo o tom baš. Onda ovaj mu nudio knjige. Tata kaže, ajde, on dao meni. Tako da dobio sam Novi Zavet tada. To je moj prvi susret, recimo, sa zvaničnom jednom religijskom knjigom. To je to tako baš srž hrišćanstva. Ja za ovcama nisam imao šta da čitam, tako da sam to čitao, proučavao. To mi je skrenulo jako pažnju, možda me to i zavelo, možda me i koliko sad shvatam i opsednulo ta knjiga, ta ideologija. Ona ima jako sugestivnu moć. Ostalom, zato i na mene, da nasoli pamet čitaocu. To je bilo moje mišljenje tada i dugo vremena sam bio pod tom impresijom, pod tom ideologijom, hrišćanstvom, pod Novim Zavetom, odnosno Evanđeljem. Međutim, vreme tako i sazrevanje sve više mi je govorilo da tu ima malo istine, vrlo malo, da su to izmišljotine, da su to neke priče, tako neke psihološke stvari, ali da tu suve one realnosti vrlo malo ima u tome. Kasnije sam se upoznao, tek što sam završio 8. razred, nisam imao drugo što da čitam nego iz nastavničke kancelarije iz Brze Palanke gde sam završio 8. Uzeo sam marksističku literaturu, tamo dela Marksa i Engelsa i to sam čitao preko leta za vreme raspusta tamo između srednje i osmogodišnje škole. I izvanredno sam upoznao i to je sad i ono mi je skrenulo pažnju i ono mi je delovalo vrlo interesantno. I zanimljivo, i tako da sam se izvanredno upoznao i sa tim. Kasnije tako, u srednjoj školi, recimo, dobro sam proučio biologiju i te stvari. I dalje sam povremeno pratio ponešto iz religije, jer desilo se nekako slučajno da odmah do poljoprivredne škole se nalazi i manastir tu u Bukovu. Pa sam povremeno išao tako i kod onih kaluđera, gledao, razgovarao. Ali počeo sam sve manji značaj da pridajem hrišćanstvu, tako i Bibliji, i Novom Zavetu. Vidio sam da je to ipak daleko od životne stvarnosti. I u poljoprivrednoj školi upoznam nekog koji se bavio jogom. U stvari ja sam ga vidio dok radi vežba, nisam ni znao da je to joga. I ja sam se zbunio, ja sam mislio da potrčim da mu priteknem u pomoći. A mislio sam da ima epileptične napade. On je u stvari izvodio neke pranajame, vežbe, dubokog disanja. Ja sam ga gledao, on je bio nekim višim razredima na terasi i taman kad sam se vratio od ručka, on je praktikovao tamo neke vežbe. Ja ga gledam na terasu, tamo na spratu internata. Rekao, sigurno ga uhvatio napad. Mislim, posle pričam to još jednom koji dolazi od ručka. Ha, ma kaže to, joga, kaže, jogin, oni su ga tako i zvali, jogin, jakim se zvao, ali joga, kaže. Pa nije, kaže, lud, kaže, on to radi. Če, kakva je ta joga, šta je to? Posle sam našao nešto od literaturi, počeo sam ja da radim, ne baš slične vežbe kao on, ali nešto tako i vidio sam da je to divno učenje, tako dosta sam to proučavao, praktikovao i sad radim neke izvesne vežbe, tako reći svojevrsnu neku ličnu jogu sam napravio. Pa, posle upoznao sam se sa teozofima. Na teozofiji tako jedna grupa, jedna ideologija, jedno divno učenje. Išao sam nekoliko puta na kampovanje sa njima u Sloveniji i naučio sam puno dobrih stvari, imam puno njihove literature i od njih sam opet uzeo mnogo što mi se sviđalo da je zrno istine. U međuvremenu sam se upoznao sa nekom literaturom i to imao sam sreću. Najbolji naš poznavalac je astrologije Mile Dupor. Neku knjigu njegovu sam kupio i dan danas to se samo prepisuje i prepričava i prepaguje. Uglavnom, bolje znanje od Mileta Dupora mislim da nijedan nema od ovih zvanih astrologa danas. I to me opet skrenulo pažnju i nekoliko godina sam intenzivno proučavao to. Posle sad znaju za neke koji se bave nekom vrstom magije kao psihotronika, ono, bio sam izvjesno vreme član i u jedno udruženje psihotroničara u Beogradu kod Slavisku. Išao sam tamo, gledao sam što rade neke kurseve su održavali tamo, praktikovali su po nekoliko dana, neke intenzive prosvjetljenja su posle napravili i vidio sam šta je suština i odatle sam nešto naučio, ono što mi se sviđalo, što sam mislio da je pametno, što vredi upamtiti i primeniti, ali i tamo sam primetio dosta i negativnih stvari i posle izvjesnog vremena sam se distancirao od njih, počeo sam da im prigovorim i da im stavljam primetbe, te su primetbe bile vrlo teške, možda pomalo i uvredljive.
I onda oni su videli da ne mogu više da budem njihov član, a uostalom ja nisam ni želeo. Tako, posle izvesnog vremena, kad sam primetio puno velikih gluposti i nedostataka i kod njih, da preteruju nekim stvarima, to već prolazi u nešto šu-šu, tako ta njihova shvatanja. Da, i onda ste vi osnovali svoju religiju? Posle, ne znam, inače išao sam ja u ove hrišćanske verske sekte i zajednice svuda i to godinama, išao sam kod baptista, bio sam član kod adventističke crkve, tri po godine sam bio zvanično član, pa sam išao još dalje jedno 4-5 godina, oko 7 godina imam iskustvo sa njima, to je jedan dobar fakultet, pa sam jedno 2-3 godine kod baptista išao, čitao njihovu literaturu, pratio, prisustvovao, pa sam kod Jehovini svjedoka opet nekoliko godina, skoro redovno išao tako i slušao, i ove verske sekte, to zajednice, to su stvari samo derivacije hrišćanstva. To sam dobro upoznao odavde, pa posle sam se zainteresovao i za Kuran, nabavio sam i to neku veliku knjigu, dosta sam i to čitao, proučavao. Ali vi ste bili i monah, kako se to kaže u narodu, išao sam dva puta, kaluđer u neki manastir. Otišao sam dva puta da se zakaluđerim, ali vidio sam da nije to način života i život za mene, nekako ne odgovara to mom mentalitetu, mom temperamentu, ja bi se osjećao tamo kao u zatvoru, i to u neki mentalni zatvor. Bio sam zatvoren čak i u ovaj zvanični zatvor dva puta zbog verske propagande, što sam prodavao Bibliju, što sam pričao tako ono. Kada, koje godine? Pa to bilo za vrijeme Tita 69. 70. tu negde. Tako, bio sam jedan put 5 dana zbog rasturanja i prodavanja Biblije u Pirotu. Poslije jedan dan me opet zatvorili i ovde, što to se tada tako kvalifikovalo kao širenje lažnih i alarmantnih vesti i zastrašivanje stanovništva. To što sam ja se ljudima pričao u Bibliji i ono što je zvanično napisano, što i dan danas se postoji tako. Jedan put sam bio osuđen na 45 dana zatvora, međutim od strane sudije za prekršaj, međutim žalio sam se, jer ovi to iskrivili sve to tako, napisali su tu da sam ja održao javni zbor i dogovor neprijavljen u Negotinu. A to je počelo prosto ja diskusijom tamo sa jednim čovjekom u parku oko te verske tematike, oko hrišćanstva, dođe posle još jedan. Pa pored njega dođe još jedan, sad ja ne mogu da isteram ovo, recimo ja sam pričao s vama, došao tu Zlatku, nek slušaj, to su javne stvari po meni. Onda to je bila grupa od 6, 7, 8 ljudi koliko bilo, i dođe jedan milicioner i on tako kaže da pođem sa njim, što da pođem, šta imam ja s tobom ili ti sa mnom, tako. Ja sam nekako imao tu malo, ne znam, možda i nezgodno u tom ponašanju. Nisam ja voleo da vređam nikoga, ali nisam ni voleo kad me neki dira ovako bez razloga, bez da nisam napravio tu ništa. Onda on počeo tako da me vuče za ruku i ja znam da je on milicioner, tada nije bio na dužnosti, bio je obučen ovako civilno. I najzad sam pošao, on me odveo kod sudije za prekršaj i onaj tamo počeo da me saslušava i vidim da onaj zapisnik pravi, sve ga iskrivljuje rečima tamo kad diktira ovoj da budem ja kriv. Ja malo pa zaustavim ono, nemoj monte, rekao, nemoj da pišeš tako jer nije tako. I onda tako tu sam i dosta dobro iznervirao, ovaj se naljutio i iscepao jedan zapisnik. I onda dao mi da ga potpišem, rekao, ja ne mogu da ga potpišem. Ona je napisala kao što si ti rekao, a to nije istina, nije napisala kao što sam ja rekao. Pa koji ti, neke stvari, Bog, ja sam tada pisao, Bog veliki. I kažem, po mene je Bog veliko, ona je napisala malo, ja to rekao, to je vređenje Boga, neš da potpišem. Tako da to je bilo, ne znam, možda malo tačno, malo smešno. Ona je se naljutio, iscepao je, onaj zapisnik sudija za prekršaje. I napravili su drugi, ali onako, kako, pitao me i ja sam odgovarao onako i pisala je tako, onda onaj sam potpisao. I na osnovu toga me osudio 45 dana zatvora. Ja sam se žalio tada republičkom, beše neko veće za prekršaj u Zaječar, i ono potvrdilo ovo, to su manje više iste stvari. A onda imao sam pravo ovom vrhovnom sudu u Beogradu. I žalim se i tamo, rekao, a svejedno, meni nije bilo krivo, ću da idem, rekao, nisam nikog vređao, po mojoj savesti nisam nikome nikakvu zlo uradio. To smo mi diskutovali i razmenjivali smo mišljenja, svoje stavove ovako kao građani, kao i mi sada u Bibliji, ja to ne mogu da računam u zlo, tako da. A oni su tu vidjeli nešto, u stvari iskrivili su stvari i začudo dobijem odgovor, imam ja to i sad negde to rešenje od Vrhovnog suda, tamo u ime naroda, ništi se presuda i ovog sudije za prekršaj opštinskog i onog republičkog iz Zaječara, i onda se navodi tamo nekoliko stavki iz nekih drugih zakona po čemu su čak oni napravili prekršaj, jer su mene kao vernog lica ometali u slobodnom ispoljavanju, ja to nisam ni znao da ima i takvi zakoni, u slobodnom ispoljavanju svog verskog ubeđenja.
Tu imam sva moguća sveta pisma, sve te spise knjige. Možemo da vidimo to. Da sklorim me to baš, onaj veši ono. Tako da i Bhagavad Gita i sve što se računa svetim spisima, svetim knjigama, ja sam sve to kupio, prebrao. A mi smo čuli da, da ovi naši negotinski sveštenici ne dozvoljavaju da idete u, u pravoslavnu crkvu. Pa jedno vreme su me isterivali, jer ja bavići se kao fotograf, bilo je prilika da su me isterivali iz te crkve, jer kaže ti si inovernik, jer znaju da sam bio kod adventista, kod svih, za mene su otvorena vrata svima. I kaže ti si inovernik i ne možeš da ma čekaj, ma šta ima veze, na kraju moje lično ubeđenje, ja tu čovjek me podvodam, naslikam krštenje ili svadbu, tako da, ali poslije mislim se, pa baš ja nisam došao, se bijem sa vama, na kraju vi ste tu gazda u... I poslije se smirili i oni, tako šta su to, koje, šta imate, koje pa to recimo, to su neke silne kasete, pa to je Biblija, pa Gita, pa ove... Šrimad Bhagavatam, pa ovo recimo Scientologija i sa tim sam dosta iznagubio, pa Kigaku. Šta je Kigaku? Kigaku to je jedna vrsta astrologije, japanska astrologija. Tako da, pa imamo ovo od ovih... ovi... To je njihova Biblija, sad ću da je nađem. Malo ih ima. U Beogradu imaju prestonicu i u Beogradu ima svega. Mislim da je to ili... Nekje sam dao i na čitanje, pa i poslije teško. Nije pa ih teško nalazim. Ovi ne mogu se sjetiti tako im deše. To je opet neka derivacija hrišćanstva, radi se o tome, priča se produžava sa tim hrišćanstvom, kao da je Isus posle vaskrsenja prešao na američki kontinent. Bože, kako se rešao, ja se sjetim tamo. I onda... Mormoni, tako već imam i njihovu literaturu i ovamo, ovo mi je Kuran. I medicinski, da, medicinski leksikon, imam dosta medicinske literature, tako da... Narodni učitelj. Jeste, sve o prirodnom načinu lečenja, o zdravlju, to, pa i o gatanju, o astrologiji, a da, evo, to, ona, to je tu, Mormonova knjiga. Mormoni jeste, to je opet po meni jedno prepakovano hrišćanstvo, tako da to... Provučio sam i to, dosta interesantno, tako da... Ovi su se ugledali na Bibliju, pa poslije to je prepričali, ko bojeg je Isus poslije vaskrsenja prešao na američki kontinent i tamo našli su se neki proroci, svedoci, pa su to produžili i eto, tako. Znači, vi ste autor ovoga o toj... Bioreligija. Da, pa bioreligija. Šta je bioreligija? Spremam ja i videokasetu. To me interesuje. I imam ove audio kasete, kasetofonske i imam štampane i ovako stvari pisane u vidu knjige. Mislim, na sve moguće načine, tako da to. Bioreligija po meni trebalo bi da postane vodeća, možda i jedina svetska religija. Praktično to znači obožavanje sunca. Bioreligiju kao reč skovo samo od reči bios i religare. Bios znači život, a religare znači ponovo povezivati, znači povratak životu. A izvor života i suština tog učenja svodi se na obožavanje sunca. A obožavanje ne u smislu naivno kao kod hrišćanstva. Hrišćani imaju svog Boga koga vazdan mole i tereju da ih on nešto sluša i da im ispunjava želje. Meni je to izgledalo glupo, naivno, suludo. Ako je on veći od mene, a ispunjava meni želje, onda mi to dođe nekako nelogično i neuklopivo. Kad ste oformili bioreligiju? Pa ideje za to su mi dolazile, šta ja znam, još odavno, još iz detinjstva. Ipak je, ja sam odrastao u prirodi, ja sam seljačko dete, najveći deo svog vremena
proveo sam pod vedrim nebom za ovcama, radeći u polju, preko leta spavao sam recimo tamo na slami, napolje pod nebom, zaspao sam gledajući u zvezde, to i ne znam, zaljubljen sam možda u... Kako, šta kažu drugi ljudi, šta kažu drugi ljudi ovde u gradu o tome, ste uspeli nekom da pokažete to? Da, kako da nisam. Jer imate ljubitelje vaše, ali ima ljudi koji su... Imam veliki broj, imam, pa i skoro... Pa ne znam, ali malo je takvi sa kojima sam iz diskusije ili dajem im svoje knjige na čitanje. A tih mojih knjiga imaju u biblioteci, ima u Beogradskoj. Imate vaše knjige, vi ste pisali. Koliko knjiga? Evo tu sam. Za sada sam oštampao tri, a ja sam imao u planu jeste jedno desetak knjiga da oštampam. To je ovo? Da, to jedna je ta. Ključevi sreće. Ključevi sreće, da. Čovek kakav jeste, vidljivi i nevidljivi, to je to. I jedna ovo, to sam preštampao tuđu knjigu, samo uklapa se u taj prirodan način života, prirodna korekcija vida i uopšte radi se o korekciji mentalnog stanja kod čoveka. Tako da zbog toga sam tu metodu to, inače to je preštampana Batesova knjiga. Neki... Šta mi mislite, da li je ova vaša sunčeva religija, bio religija, da li može da spasi svet? Upravo mislim da je tako. Ja nisam neki fanatik da zamišljam sebe kao Isusa Hrista, ili da sam ja Muhamed, ili šta ja znam koji tamo Krišna ili neki, ali nepobitno, a zanimljivo je da upravo takav i horoskop imam. Evo, ovo je tamo na zidu uramljeno, to što mi je radio upravo taj koji je pisao naše najbolje astrološke knjige, ja sam ga posle malo pojačao, Mile Dupor. Prvu čartu mi je napravio on, sada znam i ja da radim i mnogo što šta sam naučio, sam kupio efemeride, sve to, bez toga nema se radi, jer bez astronome nema astrologije. Da li mislite da još neko možda u svetu radi sa... Ne, nije mi poznato, ima jedna Japanka... Vi ste prvi na svetu koji je oformio... Jeste, tako celovito učenje, jer ja imam tako razrađeno ovo sve do detalja i teoriju i praksu. Tako da i nisam našao ni jednog pametnog da mi ospori, jer odmah ako pokuša, jer suština mog učenja jeste da je sunce upravo u pravom smislu reći taj izvor i svesti i života i ljubavi i pravde svega za nas i istinski stvoritelj naš, prema tome sunce je Bog naš u pravom smislu reći i nisam našao ni jednog, jer vidi sam svata čim pokuša da negira značaj i uticaj sunca, onda ispadne on glupi i čorav i nesvestan, tako da se obruka sam. Zatim ja sam tu izvanredno lepo uklopio nauku, biologiju, sve prirodne nauke, tako lepo sam uklopio da tu nema konflikta. Međutim, kada se bioreligija shvata i proučava, onda nema mesta u hrišćanstvu. I ove, ja sam to sve nazvao ideoreligije i magijske religije, jer tu se govori o nekim imaginarnim bićima i bogovima koje čovek stvara svojim mozgom i svojom projekcijom, a oni u stvarnosti ne postoje, to su stvari psihoroboti. Znamo psihološku suštinu takvih bogova, recimo hrišćanskog i drugih, tih psihomagijskih tvorevina i robota. Šta su ovi suncokreti? Vidim da imate dosta suncokreta tu. Volim, zato suncokreti kao bilj, jeste. Volim jer to je na neki način, ja kažem ovako, više puta neki recimo tako pokušava da nešto mu nije jasno u mojoj bioreligiji, ja mu kažem, slušaj čoveče, ako ne možeš da razumeš, gledaj jedna, rekao bi, glupa biljka, ona prati sunce, zato što zna da od sunca prima tu njegovu energiju, apsorbuje i živi ona od toga. Od te sunčeve energije živim ja, svaka životinja, svaki živi i neživi stvor je pun sunčeve energije. Mi smo u sunčevom energopolju, u sunčevoj auri. I sad kažem, smešno, nemoj da ispadneš gluplji od jednog suncokreta. Osnovno je čoveči cilj i ton života treba da bude usklađivanje sebe sa suncem. Pošto naravno obrnuto sunce sa sobom da uskladimo ne možemo srećom. I sunce recimo je po meni takav bud da ja ne mogu da ga molim da mi ispunjava želju. To odmah ja bi ispao budala. Ali ja sam zadovoljan što nam ono uvijek daje i više energije za život nego što nam treba. A sad što se javlja negde prividna oskudica i čini nam se da nemamo za život ovo ili ono, to je u stvari nedostatak naše svesti. I to ukazuje samo na glupost našu ljudsku, jer mi nismo svesni, mi zaista jesmo u raju. A samo taj raj mi ga kvarimo. Mislim da je izvor svega zla među ljudskog u poremećenim umovima ljudskim. Što su se odvojili i nisu svesni položaja i uticaja sunca
i da nam sunce daje sve ono što zaista imamo za jedan tako miran i zaista rajski život, pun izobilja i sve. Ste bavili filozofijom, psihologijom? Da. Studirali nekad? Nisam, ali zato sam čitao skoro sve što nađem, psihološko tako i filozofsko, i mislim za to imam astrološki kliker za to. Recimo imam konjukciju tamo Merkura i Neptuna, a to ti je rođeni filozof. Onaj koji astrološki ima elemente. Pazite, ja u astrologiju mnogo verujem, to jest oslanjam se na astrologiju. Za mene astrologija je nauka. Jer astrološki ja vidim kakvo je energopolje nekog čovjeka, kakve su zaista njegove prvenstveno duhovne sposobnosti. I možete njemu da vidite kako je njegovo duhovno polje? Mogu. Ja sam to radi sebe. Datum rođenja i onda na osnovu ovih knjiga, efemerida, nađem koja planeta gde, nacrtam one čarte, to je sve stvarnost, nije to da je neki izmislio. Sad recimo Venera uvek i gledam ujutru pre sunca i slazim, sad ja tu ne izmišljam, a to sve ima svoj uticaj. I na osnovu položaja tog planeta, po poljima, po znacima, na osnovu međusobnih odnosa, tačno proizilaze njemu zaista one osobine koje on ima i koje će da ima skoro čitavog života. To čovjek malo možda se promeni. Dobro, sad me ovo interesuje, šta je ovo? To je nešto vaše. To ću da vam pokažemo, onamo mnogo veće na platu. Šta je to, anđeo čuvar? To je recimo, ja sam tu pokušao da prikažem, tu se ne vidi, čovek kakav jeste. Mi nismo, po mojoj definiciji, čovek je zemljana mašina koja radi na sunčev pogon. Odnosno jedinstvo materije i energije, duha i tela. Mi smo zaista grumen jedne zemlje. To je i hrišćanstvo tvrdi, to je na kraju cela istina, sve filozofije. Ali mi smo više od toga, mi smo jedna sunčeva iskra, jedna količina sunčeve energije i mi smo samim tim neuništiva bića. Mnogi žele večni život, da ima večnost, pa mi imamo. Jer recimo mene ili vas, ni atomska bomba ne može da uništi naše energopolje, ono što je duša, što bi se reklo, duša, duh naš. Ja verujem u reinkarnaciju, za mene je reinkarnacija zakon. I istina, to je jedna prirodna pojava. Ja sam doživio i kliničku smrt. Kada? I bio sam u bolnici, imao sam veliki gubitak čira, davali krvi zbog perforacije čira. To je bilo negdje u 25. godini. Davali su mi tada krv od majke, nešto to je bilo nepodnožljivo. I onda ja sam se izgubio. Ali činilo mi se kao da ja lebim, pokušavam, lebim iznad plafona i pokušavam da ovako izađem kroz prozor i da otidem negdje, se iščupam iz te sobe. A gleda svoje telo i lekare kako ga gnjave tamo. Sad ja im se prosto tako posmehujem i mislim se ja u sebi, rekao, rčkajte vi njega koliko hoćete, samarajte ga, ali vi ste mnogo glupi jer ja nisam tamo gdje vi onaj leš rčkate. Meni baš vi ništa ne smetate, ja sam ovdje, ja pokušavam samo da kroz prozor negdje izađem napolje i da se oslobodim. Dobro, šta je ovo ovdje? Ovaj sat, to ste vi nešto napravili ovdje. Da. To? To sam na tom satu opet hteo da prikažem, u sredini tu je sunce. A sada, kako ta sunčeva energija u vezi sa dnevnim sunčevim ritmom, kako teče kroz naš organizam iz meridijana u meridijan i nekad je u usponu, nekad je tamo u minimumu, ona, i tako da, tako i pojedini organi nam funkcionišu. To, kad biste bolje pratili kod sebe, to ima se uverite da je to cela istina. Naprimjer, između 19 i 21 sat maksimum energije je u srcu i pobuđuje u izvesnoj meri seksualnost. Zatim dalje ovo trostruk grejač, to tako, to je kineska terminologija, to dalje tamo pa žučna kesa, oko ponoći, tamo koja je najaktivnija, koji organ, i tako to dalje ide u krug. I u vezi sa tim su i naše sposobnosti i naše... To ste vi ovaj zaključili i yes, tako ste napravili ovo. Jeste. Sad zanimljivo da je astrologija, recimo, ima 12 polja. Sad neki mislimo kako, zašto. Zanimljivo da taj dvosatni ritam postoji. Postoji u nama, postoji svuda oko nas u prirodi. Zatim isto tako i ovaj mesečni ciklus od 20, to su sve prirodni ritmi. Tako da ja sam proučavao dosta i biologiju, tako i... I to je sve ugrađeno u nama i mi treba da budemo svesni tih prirodnih ritmova da bismo živjeli u skladu sa njima. Šta je ovo da bi tamo? Bolje bilo nama. Bio religija, to je neki... To je, da ću vam i visiti kartu, imam i to veće na vlatnu. To sam ja pokušao ilustrativno da na papiru, na platnu, da stavim sintezu svega ovoga što sam vam pričao. Vidite, u centru gore je sunce, grupno tako.
kao čoveka. Po mene je sunce izvor svesti i pravde i ljubavi, ne samo svetlosti i toplote. I onda sam simbolično napravio dole zemlju i na zemlji jedno, drugo, treći, tu čovek, muškarac i žena. Jer čovek je neosporno tako u polju, biće muški i ženski. I onda znači da muž i žena treba da budu zajedno, da bi bili tako celovito biće. I treba jednostavno da poštuju, da budu svesni sunca nad njima i u sebi i da budu svesni šta im sunce sve daje oko njih na zemlji. I onda sam i to sažao, pa sam dobio neki eto ovaj pehar, koji je u stvari simbol tog bioreligijskog učenja. Da vas pitam, jel imate članove, je li ovo pokret ili zajednica? Nije ni jedno ni drugo, nisam osnovao ništa. Počeo sam da pišem neki statut, pa sam mislio da napravim nevladinu organizaciju. Došao sam do zaključka. Može kod vas da se učlani ili kako može? Ne, jer zvanično nisam, nemam registrovano. Imam ovako to kao lično, kao privatno učenje, ali registrovano kao nešto nemam. E sad da vam kažem još jednu stvar, da dok ne zaboravim. Recimo ovo se zove večna sunčeva životna poruka svim ljudima na zemlji. Ili sunčev zakon. To su tri zapovesti. Recimo jedna je. Poštujmo i uvažavajmo, odnosno obožavajmo sunce, pod navodnicima prirodu, jer mnogi pod tim na kraju krajeva podrazumevaju sunce. Svaki lično i neposredno svim svojim bićem, jer je sunce tvorac zemlje i svega na njoj i jedini nezamenljivi izvor života. Zato usklađujemo se sa njim, celim bićem i predajmo se jedino njemu celim srcem, oberučke. Druga zapovest bi bila, poštujmo i uvažavajmo, ali ne obožavajmo samoga sebe i jedan drugoga, najviše sa pola svog bića, jednom rukom, jer u protivnom štetimo sebi i kvarimo drugog. I treća u stvari sažete ove dve. Ukratko, sledi sunce, pa prirodu, mislim ostalom zemlji, i usklađuj se sa njim celim bićem svojim, a ne čini drugome ono što ne želiš sebi. Dakle, sunce voli i predaj mu se celim bićem, a sebe voli i drugog koliko i drugog čovjeka sa polovinom svog bića. Posle imamo ovo kao malo šire tumačenje toga. Da vam kažem, ja sam uzeo i počeo sam neki rukopis, pa je napisano to jedan ovako za jednu brošuru. Napravio sam paralelu. Ima recimo, upoznao sam se dosta odavno sa dekalogom. To je osnov hrišćanstva, to su 10 Božjih zapovesti, to je tako onaj takozvani moralni Mojsijev zakon. Ja sam Gospod Bog tvoj, prva zapovest, pa poslije ne uzimaj uzalud ime moje i tako dalje, celih 10 zapovesti. Ne ubij, ne laži, tamo ne čini preljube, sve to je u tih 10 zapovesti. I dugo ja sam tako to razmišljao, to u ostalom pridržavam se toga. Međutim, vremenom sam shvatio i nedostatke i slabosti, nedorečenosti toga. Ali kao dokumena čuvam ga, znači mnogima je to osnovno, vrhunsko, osnov moralnog zakona, dekalog. Samo hoću da napravim paralelu između dekaloga, to je u ostalom hrišćanska pamet i filozofija ideologija. Kasnije sam se susreo i dobro sam sa žvakom proučio sam ovo marksističko, recimo manifest, komunistički manifest ovaj što su napisali Marks i Engels. Dosta dobro sam i njega proučio, analizirao. Onda on im dođe na neki način kao stup jedne ideologije, recimo za tako reći jedne religije, jednog učenja, osnov komunizma. Kasnije sam se susreo sa trećim dokumentom, to je ova univerzalna deklaracija o ljudskim pravima. I nju dobro imam i nju sam dobro analizirao. Ja sam proučio sva tri tako reći fundamentalna dokumenta koja danas vrte celo čovečanstvo. Jer čovjek ili će da se drži po 10 Božjih zapovesti, da se upravlja kao vernik, ili će recimo u suštini da prihvati marksizam kao filozofiju, kao ideologiju i držit će se onih postavki iz manifesta komunističke partije, ili će recimo da prihvati ovu zadnju verziju, što po meni ipak mnogo liči na religiju, to je ova univerzalna deklaracija o ljudskim pravima. I ovi recimo razni odbori, organizacije što niču za ta ljudska prava, meni to mnogo liči na neke crkvice. I sad ja sam vidio nedostatke i jednog, i drugog, i trećeg, i onda pored njih ja stavljam ovo svoje četvrto. U stvari ovo četvrto, to je sunčev zakon. Ja sam napisao sunčevu povelju.
ono što nam sunce preporučuje svima nama, da je to najstarije i da to važi i danas i to važit će dok je zemlja oko sunca i ljudi i živih bića na zemlji. Tako da i onda dokazujem da je ovo toliko duboko i takva je suština ove sunčeve povelje i sunčevog zakona, da pred njom ova tri zakona koja sam spomenuo ispadaju ljudske izmišljotine i onako dosta plitke i naivne. I sad recimo ja idući kod ovih za ljudska prava ili u crkvu negdje, ja gledam, svi oni pokušavaju da poprave čovjeka, da ga promene. Međutim, efekat je skoro nikakav i svi dolaze do zaključka da je najviše kriva lična svest svake tamo individue. E, ja onda stanem tu i kažem, pa a kako ti možeš da njemu promeni svest, da mu podigneš nivo svesti, da ga napraviš zaista ljudsko biće sa uzvišenom svešću? Onda tu stane skoro svaki i nema praktičnu metodu. Ja imam i za to. Imam obred, imam proceduru. Da zaista ako neki sledi to, dosta brzo i kratko, zaista mu se promeni pamet, svest. On počinje drugim očima da gleda na sve oko sebe. I na prirodu kako, i na kako? Ljude. To je jedan obred. Elemente toga ja sam našao u najstarijoj vežbi za jogu, Surya Namaskar. Ili pozdrav suncu. Tu vežbu neki ovako interpretiraju, neki onako izvode oni makom fizički, međutim ta vežba je jedna praktična stvar. To je u stvari usklađivanje svog mozga i svojih misli, celokupnog svog bića sa suncem. Ja recimo to izvodim. To toliko... Koliko to traje? Pa to dovoljno je 5-6 do desetinu minuta i toliko je mnogo za. Ajde da nam to demonstrirate. I sada mogu da vam demonstrirate, samo da vam kažem da da upozorim odmah da za šalu nije. Jer to ima toliki jak efekat na svest dotične lišće, na kraju možete da probate, da pobrljavite odjednom nećete, ali ako više puta uradite to i ne budete posle pratili neke stvari, šta će da vam bude vaša odgovornost, mislim. Tu se menja svest i probajte. Ja sam, uostalom ja takvo upozorenje čitao kod drugih. Ja to nisam verovao. Ali posle sam se gorko uverio, mogo sam. Reći mu jednostavno, ja to radim kad sunce nije ni baš mnogo visoko, nego onako podignuto, recimo sad. Eto ovako, kao kad stavim ruku i palac ispružim za toliko. To mu dođe oko 30 stepeni iznad horizonta, recimo. I to se radi najbolje ujutru, recimo, prepodne. Mada može kad je sunce niže prema horizontu i popodne. Ali da znate, jedan efekat ima belo, jedan ono jutarnje crveno sunce, jedan u podne, to su u stvari različiti zraci koji kao kroz filter dolaze na zemlju. I oni različito deluju na psihu onoga koji stvari to toliko prosto, recimo eto ovako, drže se dlano ovako prema suncu, jednostavno ja gledam u sunce, to meni neki kažu da to škodi očima, ja to činim jedno gotovo 35 godina i ne primećujem da sam zbog toga, mislim starački vid je malo se promenio, nema to šta. I držim recimo ovako ruke, jedno 3-4 minuta, 5 i onda je sakupljam ovako u glavnu ruku i uradim ovako u stranu. I onda protrljam to ovako jednu po drugu, kao kad se umijem, a onda protrljam blis, eto ovako. Eto i ovako, i odavde naviš, unazad. To mora da bude strogo desna ruka preko desne strane. Leva ruka preko leve strane, nikakvog ukrštanja. Koji misli da je to ništa, neka i slobodno ukrsti, pa da mi posle priča kako je došlo. Zatim izmasiram ovako i grudi na golu kožu sa rukama. Protrljam samo malo tako. I onda delove ovde, opet na golu kožu malo, noge sa obema rukama. Jednu pa drugu nogu. Onda se prošetam 4-5 minuta, 6 ovamo, onamo. Za to vreme slobodno dišem, osjećam se opušten. Za to vreme ja se ne koncentrišem ni na šta, da zamišljam nešto ili da molim sunce za nešto. Ja se jednostavno opuštam i zamišljam kako njegova energija se upija u moje dlanove, u moje lice, u moje oči i za to vreme dišem slobodno, normalno, neki put mrmljam nešto jer dosta sam se bavio i mantranjem. Suština mantranja to je zvuk, to su vibracije. Vibracije prilikom govora, prilikom bilo čega, trepere ovo, a ovo treperi mozak, treperi nam srce. To ima direktan fizički uticaj one vibracije na protok krvi u srcu i u mozgu, prema tome to menja svest. Ako neki misle da mantre nisu ništa,
taj se naivno vara, samo nek uvati da mantra neku mantru, za kratko vreme njemu ima se promeni svest. Sve sam to proveravao, godinama sam lajao, mrmljao om, aum, tamo ove indijske i šta ja znam koje, i napravio sam ja neke druge mantre i vibracije koje mi više odgovara, ali to deluje. Tako da za vreme držanja ruku ovako može malo tu nešto da se mumla, da se mrmlja, međutim i ne mora. I tu ne treba zamišljati ništa, naročito suština moje bioreligije jeste u tome. Šta, kakav je osjećaj kad se to, jer vi izvlačite nešto, dobijate nešto od sunca pa se trljate? Ja sam svestan. Tam toplotom. Da, to, naravno osjećam malo toplije, jer kad se ogrenu dlanu i pod pravim uglom, sunčevi zraci padaju i onda malo ih ugreju. Ali pazite, ovdje mi imamo nekakve završetke. I ovako držeći, odmah se poveća elektromagnetski napon u prsti. Ruke su povezane sa mozgom i automatski se poveća i elektromagnetski napon u odgovarajućoj hemisferi. To se ukršta i od leve od desne. I promeni se, znatno se poveća elektromagnetski napon u mozgu i u celom organizmu. Posle ove vežbe, bio neki svestan ili ne, osjeća se izvesna pospanost. I preporučujem da neki koji to radi, je posle bar jedno pola sat, da ne vozi kola i da ne radi sa nekom mašinom, jer ovo usporava reflekse. Kao u ostalom i akupunktura, i time sam se dosta bavio, i elektropunktura. A onaj koji se toga ne poštuje, koji se ne pridržava, može da mu se desi da krene kolima, pada, pogine zbog usporenih refleksa, ili da radi sa nekom mašinom i da se povredi. Tako, ne mora da veruje, ali neka ovo poštuje. Ako ne poštuje... A šta je u stvari suština? I posle toga, samo momena, Zlatko, posle toga recimo ja obično i prilegnem. I na kraju dobro se umijem. I nakvasim ruke sa vodom. Vrši se kao odvođenje tog malo povećanog električnog napona iz organizma. I onda tako krenem, tačno, jer ja imam iskustva, tačno se osjećam ja kad nisam. Hoću da kažem da ta vežba odmah posle toga dolazi do znatne pospanosti. I na neki način to je dobro, jer daje ličnosti onaj mir za kojima mnogi kukaju. Mir, Boži imajte, kažu hrišćani. Ali to što mu pop kaže i što mu čita u Bibliji, imaj mir Boži, to ne pomaže ništa. Neka on samo drži ruke tako malo prema suncu i će ga uvati drem kad će da počne da kunja. Zamislite da ste u Finskoj, se tamo nema sunca, trenutno. Pa trenutno nema, ali... Kako bi tamo? Sad pazite ovako. Čak i kad nema sunca i noću, samo ova pozicija, držanje ruku u visu, sam godinama čitao Bibliju i tamo se preporučuje, mnogi sveci i proroci molili su se Bogu rukama u visu. Sad taj njihov Bog i nije gore zakačen negde na nebu, to je neosporno. To su budalaštine verovati da Bog sedi tamo negde. Ali samo držanje izvesno vreme, ili šetajte se neki ovako malo duže sa rukama u visu. I posmatrajte, promenit će vam se nešto u glavi, osjećat ćete se znatno lakše. Jer mi normalno se formira dva magnetna pola ovdje. Jedan je od pupka pa naniže, zbog toga što smo na severnoj hemisferi, a drugi je naviše. I tu nam je negde rascep. Zbog toga često imamo probleme i sa želucem, sa ovam onam. Ja radim i neke druge stvari, često namerno tumpam. E sad vi recimo izvodite povremeno vežbu, legnite i dignite kraću visu. U stvari obrnete, jer ovo je sve jedan pol se formira, ovaj suprotni, na neki način opterećujemo organizam. A ako se vi obrnete, onda se ti polovi obrnu i to je izvanredno odmaranje. Neki su napravili dasku, pa na dasku legne i onda stoji sa nogama u visu. Ili utvrđeno je da deluje podmlađujuće, pa sam danas sreo jedno koji živi na suprotnoj hemisferi u Australiji. I boravak je izvesno vreme na suprotnoj hemisferi, to je izvanredna stvar. Deluje podmlađujuće na tog čoveka, na organizam. A pošto ja ne mogu lako da skoknem na južnu hemisferu, onda mi je mnogo lakše da okrenem glavu na dole. I to je poznato u jogi ta vežba. Oni znaju da je vrlo efikasna. Okrenem glavu na dole, noge na gore. U ostalom lekari savjetuju. Nema bolji način za odmaranje nogu, za vensku cirkulaciju, za ovo nego povremeno dizati, ako ne ono bar na 100. A to u stvari čisto tumbanje promjena magnetnog polja. Jer čovjek je samo zemljana mašina koja radi na sunčevu energiju. I elektromagnetizam, to su osnovne sile u prirodi koje određuju i našu svest i rast biljaka i otkucaja srca i sve moguće. Svuda se krije elektromagnetizam. Dobre, pozdravite gledalce. Pa, dobro, želio bih da pozdravim tako sve gledalce i slušalce. I ko je zainteresovan, može da mi se obrati.
moja adresa Janković Jovan, poštanski fah 419300 Negotin. Na tu adresu mogu da mi pišu, mogu da im pošaljem knjige, traktate u vezi sa tim, mogu da im odgovorim na sva moguća njihova pitanja i nejasnoće. A kako sunce utiče na seks, na seksualni život? Kako? Sve to u pitanju elektromagnetski napad. Jer seksualni prokter i onako plima, seksualna nastupa u proleće ili u jesen, odnosno ujutru i uveče. A sve je to povezano sa odnosom elektromagnetizma sa fiziološkim promenama u čovjeku. U poslednje vreme da mladi se mogu obraćaju vračarama za ljubavne čini. Da li treba ići ili se treba obratiti više sunce? To je čista psihologija. Jer čovjek ima elektromagnetske talase, misli su elektromagnetske tvorevine. I sada recimo, moje misli upućene tebi ili bilo kome, ako su dobre, zaista, kao recimo, na kraju elektromagnetskih talasije, to i ovi mobilni i radio i raznorazni uređaj primaju to i registru. Čovječi mozak je jači odašiljač i prijemnik nego što su ovi uređaj što mi pravimo. Prema tome, đavoli, to je jedna količina negativne energije usmerena od jedne osobe na drugu osobu. To se nakači kao čičak u auru te osobe i dugo stoji i prati je. Sad odatle dolaze određeni impulsi i vibracije sa kakvim su napunjene ove crne kuglice. I onaj ne zna zašto, ali dolazi mu neki bes, dolazi mu neka ljutnja, dolazi mu neke nebazgodne misli. I on ne zna odatle. I to je dugo zakačeno uz njega i prati ga. Sad postoje magije da se on od toga očisti jednostavno kao mehanički da se oslobodi. Ali on ako ne zna, on počinje da poprima i on takve vibracije i jače i u njemu. I onda postane on zaražen, jednostavno nekome jednu buvu ti doneseš, a ona se razmnoži kod njega i on se napuni buva, ili ti mu daš jedan krpelj, e onda on se napuni krpelja, a on ako zna, on uništi taj jedan, ne slaže se sa njim, zna šta zna, likvidira ga i on se dalje tera tako da se brani od toga. Prijetno doviđenje, nadam se da će možda jednog dana ova vaša religija da uspe. Ja bih želeo, jer ima dosta, imam slično mišljenje, to sam možda zaboravio da kažem. Znate, imam dosta prirodnjaka, recimo, postoji čak jedna Japanka, Kaore Nakamaru. I ona je napravila neko udruženje, samo nema dovoljno razrađeno, tako i praktično, sve i u teoriji i praksi. I ja sam je uputio internet poruku, međutim nije odgovorila ni da, ni ne. Tako da, ne znam. Inače, kod nas je najsličniji, mom shvatanju, to je Milutin Milanković. I Milutin Milanković je bio poznati astronom, tako i matematičar, i praktično on opet upućuje na obožavanje sunce. Inače, zaboravio sam da vam kažem da sam se dosta bavio i ufologijom. Ja sam imao i neki kontakt sa svemircima. Ja verujem u NLO, u leteće tanjire. I da nas posećuju drugi sa drugim svetom, ali možda to je druga velika priča za neku drugu priliku. Da.